Više od 20 ekipa takmičilo se u kuvanju najbolje riblje čorbe na ribolovačkom saboru održanom 23. put u Novoj Pazovi. Svaka od njih donela je svoj jedinstveni recept i autentičan pristup pripremi. Dobar je, provodi drugi put smo. Vi ste prošlogodišnji pobednici? Tako je, tako je. Šta je presudilo u vašu korist prošle godine? Pa sudije, verovatno, da. Najbolja čorba? Najbolja čorba. Da li imate neki tajni začin? Pa ima par začina. Nemoj Miro da kaže. Hoćete da nam otkrijete? Pa recimo, ja koristim selen, ali prave selene iz Bašte, a drugo vam neću reći. A ljubav? Ljubav na prvom je mestu. Ljubav, dobra riba i ostali začine. Tradicionalno održano je i takmičenje u najbolje napravljenom posnom kolaču. Šta radite danas ovde na ribolovačkom saboru? Ovde imamo naš štand, pogledat ćete ga posle, Udruženje aktivnih žena, takmičenje u posnom kolaču. Mi smo odustali od takmičenja i solidarnosti, pošto smo domaćini sa Linjakom. Koliko je ova manifestacija značajna za našu Novu Pazovu? Pa mislim da je jako značajna i mislim da je već prepoznatljiva. Evo imamo goste koji su došli iz Bačke Topole, koji su došli, znači čuli su za tu manifestaciju i došli su. Ovo jeste 23. put, znači jedno bogato iskustvo je za nama i nadam se da će ova manifestacija biti sve bolje i bolje organizovana. Mislim da jedno od kvalitetnih druženja kojim učestvujemo svake godine, naravno kao i ove godine odazvat ćemo se svim narednim godinama koje su pred nama i želeo bih stvarno da pohvalim organizaciju i da pohvalim sve ljude koji učestvuju u ovom. Ove godine na saboru je bilo dve novine. Crveni krst Stara Pazova zainteresovanim sugrađanima omogućio je besplatnu proveru zdravlja, a rezervne vojne starešine organizovale su takmičenje u nekoliko sportskih disciplina. Po prvi put sportske igre na nivou rezervni vojni starešina Vojvodine od Subotice do Nove Pazove, od Šida do Zrenjanina, 17 ekipa plus 9 ekipa ovde sa teritorije opštine Stara Pazova, udruženja penzionera i raznoraznih ostalih udruženja i plus imamo goste iz Voluje, to je kod Kučeva, imamo goste iz Bajne Bašte, imamo goste iz Republike Srpske, iz Milića. Takmičimo se u pet disciplina koje smo adaptirali da bude to sve primamljivo, a da bude to za penzionere, da nam se ne dogodi i ono što ne treba da se dogodi. Dakle, bacanje pločica, bacanje pikada, vidjet ćete tamo, šutiranje trojki sa tri pozicije i onda imamo dve discipline sa fudbalom. Dakle, jedno je šutiranje penala, takozvano, dakle mali golići na 20 metara udaljenosti. Manifestaciju su pesmom i igrom obogatili mlađi članovi KUD-a Mladost iz Nove Pazove. Saborovanje ribolovaca završeno je večernjim bogosluženjem u hramu Svete Petke u Novoj Pazovi.